ljudi, zdravo svima i dobrodošli u novi vlog. Krenuli smo za Dubaj. Sve u svemu, pola devet je, predali smo kofer, idemo na pasošku i onda ću vam se javiti, malo mi je neprijatno zato što mi se baš jako čudno predaju trenutno. Ti si jako čudno osim. A ti nešto mene hejtuješ danas? On mene, od kako sam došla od mame popodne, sve vreme me hejtuje, baca neke komentare, nije mi jasno šta je s čovekom. Ja moram da pohvalim Beogradski aerodrom na izboru pršuta, sireva, hrane, generalno. Zadovoljna sam. Zato je 2,5 puta skuplje. Iskreno, ovo je sve što želim da imam kad uđem u avion. Bukvalno. A šta si me pitao da li hoću? Uvek želim majvar. Uvek. Volim majvar. Jedemo domaće i volimo domaću hranu. Bože, izgledam skandalozno. Ali da. Bože, što ja volim ove free shopove? Ja imam parfem, Gucki parfem. Ne zanima me parfem sad, iskreno. Niste za Gucki? Nisam za Gucki. A za šta ste? Pa, ja... Evo, ali... imamo Gucki, 350 euro. Ne, ja sam videla Sol de Janeiro. Ali to ću kapim u Dubaju, ono moju kremicu. Nisam za Gucki, brate. Mene Sol de Janeiro zanima, ali to ću da uzmem u Dubaju. Kako zanima? Sol de Janeiro. Kako tebe da zanima? Inače, rekli smo da ćemo sada da odemo u čuveni hleb i kifle i da ponovo pojedemo rol viršu, čokoladno mleko i kafu za 2000 dinara. Idemo u jedan brzinski izveštaj sa aerodroma. Hleb i kifle ne radi, tako da smo ovaj put morali da promenimo lokal. I da promenimo lokal da ćemo potrošiti 2000 na 4 stvari. 1700 dinara nas je izašlo dve Coca-Cola, jedan produženi bez mleka i jedan sandvič sa pečenicom. Volimo cene na aerodromu. Čekamo 10 i 15 sad nam je let. Imamo još jedno sat vremena, tako da imamo dubijemo sat vremena. To je to. Pa se javljamo u avionu. Inače, ne znam koliko znate, aj sad da vam ispričam pre nego što krenemo zvanično. Koliko nam traje let? 5 sati? 5 sati i 20 minuta. Ja sam ozbiljan pušač. Pitanje je kako ću ja da izdržim 5 sati i 20 minuta bez cigare. To mi je trenutno problematika broj 1. Ne znam, kad budemo došli u Dubaj, onda ću vam ispričati i ako vas zanima... Ako preživim. Da, ako preživim. Ako i on i ja preživim, ako ga ne budem ubila dok uleta, ne bude leteo kroz onaj prozor u avionu. Ću vam ispričati cijene i ostalo i tako dalje, tako bliže. Tako da, javimo se posle. Volimo kad nema gužve. Baš volimo. Obožavamo. Kad je prazan avion. Evo nas u avionu, ranije smo, to je bio je last call, tako da smo ranije ušli nego što je trebalo. Da kapiram da ćemo i poletati ranije. A inače, moram sam da vam pokažem. Razlog zašto smo mi na kraju leteli Fly Dubajem, a ne bilo kojom drugom aviokompanijom, je sledeći. Ovo ispred mene što vidite, Ljubavio, ćeš ti da objasniš zašto nismo leteli nijednom drugom kompanijom nego Fly Dubajem? Ovo zato što nema nijedna, ne ide direktno u Dubaj. Aha. A ne zbog ovoga ispred tebe? Nije. Ja ne znam zašto ljudi. Zašto ti to misliš? Ja kad lažem i kad neću da priznam javno. Sve o svemu, sada kreće moj detoks. 6 sati bez nikotina i bez interneta. Kako ću da preživim, ja ne znam. Da sve to pazim šta jedem, tako da ću morati ovde obrok koji bude, a on mi je rekao da je hrana jako dobra. Morat ću da odbijem, tako da će gospodin pojesti dva obroka. Njemu uopšte nije problem što sam ja na dijeti. A inače sam pre ovoga, danas sam dobila jednu vest da sam bila baš smorana i taman me je to prošlo, onda sam malo pre dobila još jednu vest koja me je dodatno smorila. Nadam se da će ovo putovanje biti dobro, pošto je počelo genijalno. Baš genijalno. Ali, ajde, sutra kad se probudim ujutru i budem videla more i onda kao ponosno. Sutra odem u Dubaj i ispred mene pljusak krene. To bi bio moj kraj. Tu je. To bi stvarno bio moj kraj. Biće nam najbolji odmor na svijetu. Na odmoru sam, tako da se je sve dopušteno. Dešava se jedno vino i jedan Pepsi i ja sam tražila nešto dijetalno. A moram da vam pokažem ovo. Ovo nisam videla nigde. Ovdje ima koliko ima kalorija, ima tačno koliko ima kalorije iz masti. Meni je ovo genijalno. Ja samo imam da kažem jednu stvar, a to je da ovaj čovek nikad nije pio u avionu, a meni je odmor počeo, tako da moja misija danas je da njega napijem u avionu. Nemojte, deco, ovo da radite kod kuće, ali morate da imate razumevanje. Imate razumevanje da ja 3 godine nisam bila na odmoru privatno i da nisam bila na moru 3 godine. Da nisam radila i da sam ja jako srećna i da sam baš mnogo radila u decembru i januaru. Ajde, molim. Šta je ovo? Chicken bolognese. Dobro jutro iz Dubaja.
Ja sam zaspala kao top. Ja sam popila jedno 3-4 crna vina. Ja sam zaspala kao top. Pa pola 7 ujutru je, po njihovom vremenu, po našem je pola 4. Ja ne znam kako se zovem, ali bukvalno. Ako je neko nečim u životu oduševljen, moj dečko je oduševljen Dubajem. Samo da vam pokažem kako je izgleda njihov aerodrom. I iskreno, prelepo je. Pogledajte koliko je ovo slatko. Sletali smo, prošli smo pasošku, uzeli smo kofere i stigli smo dole i naravno moram da popijem kafu da bi došla sebi. I pogledajte koliko je ovo voće slatkasto. Sreće što se vratili u vašu omiljenu državu. Imam više informacije. Prva informacija, nije bilo pametna ideja piti u avionu posle mesec dana dijete, jer neke sad malo boli glava, a što nikad nisam popila puno uopšte. Druga stvar, ja sam oduševljena kako ovde stvari funkcionišu. Prvo sam oduševljena što sam na pasaškoj kontroli i on i ja, čim smo sleteli, ovde svi dobiju karticu i 1 GB interneta. To mi je genijalna jedna ideja i genijalna jedna stvar, jer kao, ne znam da li to igde postoji, tako da, fenomenalno. Jer kao šta čovjek može više da poželi nego internet. A druga stvar, koliko je ovde sve nekako uređeno, nema lopam za taksi, nema fake taksista, nego lepo te pošalju ljudi i da staneš u red, za 2 minuta ti nađu vozilo, sve po PS-u, ma fenomenalno. Sve je super, samo da nađemo kafetin, to je jedina stvar koja nam je... Imamo kafetin, ali u koferu. Sad ćemo da ga aktiviramo. Ja sam prespavala bukvalno 3 sata na kraju. Plan sada je da ostali smo u taksi, idemo da se vidimo, to se idemo do Dejne firme, idemo se vidimo sa Dejom i onda ćemo da vidimo gde ćemo i šta ćemo i kako ćemo, a samo dođem sebi pa ću da vam se javim. Wow. Samo imam da kažem, i grad izgleda. Wow. Nije ko u Beogradu gužva. Ljudi idu na posao, sve ide. Ne, genijalno. Prelepo. Iskreno možda prelepo. E, mi smo stigli u Dubai Mall, s obzirom da je gospođica, ne znam da li ste vidjeli gospođicu. Od 12 stvara, ja mu da kupimo telefon i onda ćemo. Ajde, gospođice, niste se javili vlogu, niste se javili vlogu. Hello vlogu. Idemo u tur sa gospođicom. Javit ću vam se kad sam. Nemoj da me snimaš, idem. Još što je lepo. Prelepo. Moram da kažem samo šta si, da se ljudi ne frapiraju. Da se ljudi nekako ne frapiraju. Thank you. Hoćemo za... Možete imati za vas? Wow. Dok imam još malo baterije na kameri, da vidimo šta se ovde nalazi. Bože, što je lepo sve. Ne, ovo je genijalno. Ja sam oduševljena. A vidi ti kadar ovo? Ali, ovdje ima ove zaštite, u onom drugom lokalu gde smo trebali da idemo nema zaštite, mnogo je bolje. Ali tamo ćemo da imamo večeras na večer. Muš. Marko, si planirao... Smemo ime da govorim? Smeš. Jel si planirao... Gde si planirao večeras idemo? Ništa mi smo oni... Idemo tako. Idemo. Ja kao third wheel opušteno. Mi smo ti Valentine's danas. Odlično. Eto. E, doručak stigao. Znam ko je najsrećniji što je doručak stigao. Ti. Ja njemu postavljam. Ti. Ali ja ću da ti kradim te pomfrit, samo da se odmah dogovorimo. Placenat. Platit ću račun, ajde. Ja ću platiti račun. Ja naravno najdijetalnije, ali dobro, treba biti zgodan u kupaćem. Ajde ljudi, prijatno. Deja kaže da je ovo najbolja kafa što se tiče Dubaja. Taste test. Moja je bolja. Odlično. Jako dobro. Ali čudno je, moraš da se navikneš. A meni se sviđa. Meni se sviđa. Meni je ovo bolje. Bolja je, ali je slatka. Ali ona je na dijeti. Da, ali ja. Pazimo što jedemo. Ali ovo je nam bolje, priznajem. Ja ne znam da li ćete vi mene išta čuti. Uglavnom, mi smo se tako zaboli, s obzirom da smo bili mrtvi umorni. Mada ovdje duva, tako da ne verujem da čujete bilo šta. Došli smo na bazen kod Deje, dok mi ne možemo da uđemo kod nas u smeštaj i zaspali. Ne znam, vidjet ću kakav je snimak, koja možda vam ostavim kako nas je probudilo, bilo je presmešno. Ali, bukvalno je, smo mi samo došli, bukli kupaći kostime, zaspali i to je bilo to. Sad idemo u naš apartman, pa ću se jednom pokažem. Neko je već posvrema. Da, neko je već zgoreo. Ja kažem, maži se, on neće, ja kažem, maži se, on neće. Brzinski room tour dok nismo sve unakazili. Uzeli smo Airbnb. Nismo hteli hotel. Nego smo uzeli stan. Cute je.
baš cute. Pogled, ne vidim ništa, dobro. Kupatelo. Mi smo, vi to ste videli, da smo stigli u sobu, snimala sam room tour. Ovde postoji Sprite bez šećera, tako da danas radimo jedan, to je sad radimo jedan taste test, a onda idemo na tuširanje i ja idem na spavanje. Inače, Marko je toliko izgoreo. E, bravo. Kao da ima šećer. Bukvalno kao da ima šećer. Top. Ovo mi se sviđa. Lepo. A malo, samo blaži. Samo je malo blaži, ali lepo. Baš lepo. E, mi smo se presvukli i konačno malo odmorili, tako da vam se javljamo. Tuširali se, došli sebi vamo tamo. Evo nas u ovom našem kompleksu, gde nam je apartman, ili kako to već da nazovem. Idemo da vidimo bazen. Pošto sam ja rekao, meni se jako u Dubaju sviđa što ovde sva tipa svaka zgrada ima bazen. Lepo. Lepe poglede, da poglede. Mm. Baš je lepo. Gde ćemo, šta ćemo, ajte poznaš Dubaj bolje nego ja. Idemo po, sednemo, popijemo piće, idemo pojedemo nešto, idemo popušimo na rebiru ili tako. Da, ja hoću da jedem neku salatu, to mi se jede. Ovo izgleda brutalno. Koliko je lepo sve. Spustili smo se dole na plažu. Ovo se zove plaža kako da bude? GBR. GBR. Wow. E pa ljudići moji, seli smo. Smoky Beach Bar. Ovde je Marko sedeo kad je bio prošle godine, tako da smo došli i sada. Inače, ovde kod njih je svugde meni ovako, znači nigde nemate malta neobičan meni nego je ovako, bar sam sad gde smo mi sedeli. E, hrana nam je stigla, samo da vam pokažem koliko ovo dobro izgleda sve. Ja sam naručila neku salatu sa crispy chicken, Marko jede neku ljutu piletinu, pa ćemo probati jedno drugog sa tortiljicama, nargila je tu. I ovo bi bio naš dan zaljubljeni. I ja sam tu. I ti si tu. Sam srećna kao nova godina jer idemo u supermarket. Ne, ovo na našim putovanjima, generalno, ceo život na mojim putovanjima, odlazi u supermarket je meni veća sreća nego tipa odlazak, dobro, nije baš u Sephoru, tu Sephoru volim, pa odlazak u shoppingu, za garderobu. Ovo je apel za Srbiju da uvede još ukusa Ben & Jerry-a. Znači, apel, toliko. Vratili smo se iz kupovine, tako da ide jedan mini food haul. Ja sam naravno oduševljena prodavnicama. Kupili smo, ovde ima Pepsi, bukvalno sve je bez šećera. Ovo je cherry, ovo je wild cherry, tako da ćemo posle da isprobamo. Uzeli smo još ovog Sprite-a bez šećera. A ovo ste videli danas. Možda i niste, ste vidjeli ovaj plavi Red Bull sa borovnicom, to ne znam. Uzeli smo Galibani mozzarella, ali light, pošto sutra da pravim doručak koji nam treba, a ovde hoćemo da vodimo računa. Slim and Fit pileća prsa, ova su dimljena. E, našla sam, ovo je Gouda, ali sa 50% manje masnoće od obične. Isto light, tako da ćemo da isprobamo kakva, baš ću da vam javim da li je dobra. Jaja. E sad, idemo proteinske gluposti koje sam morala da kupim. Ovo je pisalo da ima 100 kalorije, da je proteinska palačinka i bože moj. Onda sam našla keto chips. Ovo je luk i sir ukus, još jedan proteinski čips. Meni samo kad napišu protein i ostalo, ja idem kako mogu bez glave kupujem. Dobro, ovo znate da jedem stalno. KitKat Markov, još KitKata, Raffaello Rocher čokolada koja je brutalna, ali skupa. I dve Aqua Pane i to je to. Imam da kažem da je Light Gouda bukvalno moje otkrovenje života. Gdje kažeš? Meni isto otkrovenje života. Bukvalno vuče na parmezan. Vidiš ti da su svaki listić ima odvojeno. Da sam ja lepi. Toliko je, bukvalno vuče na parmezan. Da. Genijalno. Mislila će biti na foru biljnog sira, ali iskreno baš je dobro. Preporuka ako dolazite u Dubaj, probajte. Odlično je. Sljedeći taste test, ovo me jako zanima. Pepsi Zero Wild Cherry. Lepo je. Ko voli višnju, dopašćemo se. Jeste. Lepo. Da. Baš lepo. Eto imate i za to preporuku. Ajde, sad samo da se smislimo šta ćemo sad radimo. Možda mi nešto i meni njega malo stigu umor zbog jet laga. Ali kad se smislimo, ja vam pričam dalje plan. Mi na kraju nismo izašli nigde, s obzirom da smo bili u fazonu da smo umorni, on i ja. I naručili smo iz nekog steak bara. Zove se Steak and Fries. Steak smo naručili, ja sam naručila steak salatu. Marko je naručio, šta ti je naručio, ribaj? Ja sam uzela batu. U zadnje vreme imam s običnog pomfrita, samo jedan batat. Marko je uzao običan pomfrita i dobio još krompira u sto. A mislim da mu je sos za salatu. Ljudi, ovo je izgleda brutalno. A samo sekund, oni su nama na sve to poslali. I ovo.
gomiletinu smo hrane naručili, a ovaj njegov stik izgleda bolesno dobro. Moj stik izgleda, a dobro izgleda, iskreno. Moj stik izgleda fenomenalno, salate. Znači, ja sam tako izgorela, ali vam se ne javljam da kuham kako sam izgorela, nego vam se javljam da vam kažem kako je ovaj restoran brutal, a? Obrišću kako se zove. E, ljudi, mene nije do života, ja sam se tako lepo najao. Sad bi samo eventualno bi imao snage da izađem na nargilu jednom da popušim. Inače, nemam adaptera, ja sam 19%. Ostatak hrane stavim u frižider, pošto nisam ne mogu da pojedem sve. A sad samo vam kažem da je restoran 10%. E pa ovako ljudi, dobro jutro. Mi smo se probudili u 12, mi smo se kumirali, još smo zaspali pre 12, što je po našem vremenu 9 i probudili se u 12. Napolju je neko, lepo je vreme, ali nešto duva, tako da ćemo da idemo u neki plažni bar. S obzirom na ovdje juče da smo seli, oni nemaju alkohol. Ja želim da popijem jedan prosecco za dobro jutro. Mislim, šalim se, ali ne šalim se. Čekam momku, momka da popakuje sve šta ima i ja sam idemo. Mama na ovom putovanju. Što si mi ti mam? Pa ja pakujem stvari koje su nam potrebne. Ja pa ja imam onu torbu zapravo kao za plažu. Samo da vidite ko nam je došao. Imamo jednu prelepu drugaricu ovde. Peške da smo išli, inače vidi. Novo je nam bilo peške na nas. Čekaj da samo ispričam što se dešava. Long story short. Prvo smo otišli na jednu plažu na kojoj nije bilo mesta. Na te plaže smo išli peške. Onda sam ja napravila skandal. Zato što ne volim da jedem peške. A i tipa pisalo je 15 minuta, na kraju je bilo 40 minuta. E pa ljudi, mi smo stigli. Kako se zove ova plaža, Dri? Ovo mi se jako, jako, jako dopada, jako je lepo. Kako je vino, gospodine? Meni lepo, meni sve lepo. E, stigla nam je hrana. U njegovo su takosi, na foru takosa. Meni stigla salata. Mogli bi da živim ovako, života mi. Hello. Hello. Mi smo bili na plaži do malo pre. Ne znači da me čuti išlo da bog vetra, ali kao... Vrlo ćemo u taksiju pričati dalje. Ali, jako mi je bilo lepo. Baš, baš, baš. Ja vam se boga me nisam snimala danas ceo dan, s obzirom da danas trči vamo, trči tamo, trči ovde, trči onda. Ceo story time današnjeg dana je bio da smo mi krenuli na jednu plažu pa nije bilo mesta, pa je onda gospodin taksista promašio jedan put, drugi put, tek nas je iz trećeg puta odvezao do plaže. I onda smo otišli na Drift Beach koji je fenomenalan, ako dolazite ovde obavezno idete, pogledajte. Bili smo tamo ceo dan i evo nas... Idemo u zgradu našu, idemo u apartman, na spremanje, sređivanje i onda se nalazimo sa Deom i idemo da na neku večericu nešto, pošto ja nisam ništa jela danas ceo dan, tako da... Nisam jela. E pa ljudi, zdravo ponovo, posle par sati. Mi smo se spremili, istuširali, ja sam se našminkala, oprala kosu, isfenirala se i idemo gde? Idemo u Dubai Mall, idemo da se slikamo, da se snimamo, na fontane. I idemo na večer. Idemo da jedemo nešto, mada smo mi malo nešto jeli ovde, tako da kao nije kritično, baš smo bili gladni kad smo došli. Malo smo dobili bojice i to je to. Ništa, javljamo se posle kad budemo bili u gradu. Koliko ovo dobro izgleda. Iskreno, wow. Stigli smo u centar, brutalno je dobro. Wow. Moram da žurim, zato što ovde na pola mesta ne daju da se snima kamerom, zašto, ne znam. Uglavnom, evo nas u Dubai Mallu, išli smo da kupimo kupaće, to znači ja kupim kupaće jer nemam normalan kupaće, a iza mene je jedan od najvećih akvarijuma na svetu, tako beše? Tako mi je Deja rekla, da je ogroman akvarijum i da je u shopping centru i da ima svega i svačega, samo što ja ovde nešto ne vidim mnogo riba, ali ajde. Tako da sad ću da vam okrenem kameru i onda idemo na večeru, pa ću vam se sa večera javiti kao čovek, danas sa kamere, nadam se. Ljudi, evo nas ispred Dubai Mola, iza mene u pozadini je, kao što vidite, Burj Khalifa, koja izgleda fenomenalno. Ovde sve izgleda fenomenalno, sve je predivno i iskreno nisam očekivala da će mi se ovoliko nešto dopasti. Desio se jedan mini shopping, naravno desio se ovaj shopping, ne znam da sam ispričala to za vlog, ali ću vam kad sednemo da se ovde ne dovikujem sa vama i ne daram pokazati, ali svi da vam baš malo pogledate mene, a ne smemo da snimamo odvojeno, jer se bojim da će neko da mi kaže da spustim kameru, tako da imamo samo malo par sekundi. Što bi se rekao, so, so beautiful. Čekaj ja tebe malo da snimim, da prošetaš. Ajde, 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 modna revija, ajde. Hello, my love. Kreni se, ljubavi. Što bi rekao, Cale, bravo. Bravo. Bravo.
brutalno je. Došli smo gde? Ajde, uputi ljude, ti si ovde bio prošli put. Ljubavi. Šta? Uputi ljude gde smo, rekla sam da si ti bio prošli put ovde. Seli smo u jedan kapić, restoran gde sam ja provodio svaki dan prošli put kad sam bio sa drugarom. Ništa, čekamo da jedemo, pijemo sakiće i tako. Fun fact, sad ko je bio u Dubaju verovatno zna, oni ovde u dosta lokala nemaju alkohol, što je za ovu gospođicu problematika. A na sve to, ne bi to bilo problematika da moj momak prošli put kad je bio u Dubaju, da za moj momak nije bio fino dete pre nego što je upoznao mene i da on nije sedao u lokalima gde ima sakiće, a ne alkohola. Mene ne sluša trenutno ništa, ali kad bude edito u ovom i prevrnuti mi očima, tri puta. Tako da ja umjesto tipa proseka trenutno, pijem cedjeni sok od jabuke. Tako da ovo ćete retko vidjeti ikada u životu, ali u ovoj situaciji da. Uglavnom, naručili smo ribu, naručio neki kebab, ja ću da jedem ribu. Bili smo u Dubai Mallu, bilo je, mene u jednom momentu malo uhvatila anksioznost jer ima previše ljudi, baš ono previše, ali sam išla da kupim kupaće i priča šta se, i priča i do ovako. Ja njemu kažem kad smo kupili kupaće, pošto mi je to bilo hitno, rekao i ništa, idemo da večeramo, poslaćemo da, nemam pojma, ići ćemo u shopping neki drugi dan kad budemo ostavili za to. I on kaže dobro i mi krenemo ka izlazu, ja ovako, a sve vreme ovako, znači buljim u telefon sve vreme, i ne znam šta je meni rekao ako da podignem pogled, a ispred mene ovoliki znak, piše Charlotte Tilbury, radnja, znači fenomenalna, prelepa. Ja sam samo bila u fazonu, izvini, ali ja moram, ja prosto moram da odem po puder. Izašla sam dva pudera kasnije, čak mi ostavili neke testere, tako da ćemo svašta nešto da isprobavamo, ali to ću vam pokažem kad dođemo u sobu. Mada će da Dubai Hall, realno Dubai Hall ću snimati odvojeno. Ovo sad što će da vam, ovo će vam biti samo mali sneak peek da pogledate, ali znate kako im je radnja? Savršena. Uglavnom, tako da evo, sedimo, ću da vam pokažem gde smo seli, čekamo hranu, pa vam se javimo kasnije. Samo da vidite pogled. Od milion dolara, od bukvalno milion dolara. Bukvalno, evo ovde sedimo. I gospodin me kulira sve vreme i puše nargilu. Ma joki nije. E, moja riba stigla. Stigao njegov kebab. Najgore meni je, moja riba mi izgleda super, ali ima neki sos ovde. Tako da nisam sigurna da će meni ovo dopasti, ali ajde. Probat ćemo pa ću vam javiti utiske. Prelep. Situacija je sledeća. Vratili smo se iz šopinga, to jest iz sa večera i šopinga. Desila se jedna kupovina, ovo ćete videti u holu, a ovo ću vam pokazati ipak odmah. Ovako, račun je bio 450, to je koliko? To je oko 110 evra. Ovo je oko 110 evra. Kupila sam. Kupila sam puder, ovo je onih koji je Anđela koristila u mom onom videu za šminkanje, tako da njega sam kupila, sam u tamnijoj nijansi. I kupila sam puder za koji sam se mnogo naslušala da je brutalan. Ovo je kompaktni puder u kamenu, tako da radit ćemo isprobavanje. A pored toga, pakovala mi je gomilu testera. Pakovala mi je ovog pudera koji sam ja kupila jedno 15 testera za 6 i 8. Ispakovala mi je da probam njihovu primer hidratantnu kremu. Mislim da je ovo to. Ili je ovo obična krema, nisam sigurna, sad ću da pogledam. Probat ću, pa ću vam javiti. Ali kunem vam se, ona je toliko dobra prodavac da je mogla da mi proda danas. Znači, bukvalno je mogla da mi uvali. Ja ne znam šta ja bih kupila od nje. Žena je rođena da bude prodavac. A fini su prefini. Ne, ja kad se pogledam na ovom svetlu, izgleda kao da ne sam promašala nijedan su pudera, nego omašila život. Ali to je samo zato što sam malo izgorela, pa mi je malo crveno. Inače, imam normalan puto. Šta? Danas smo bili tog rada, bilo je predivno, iskreno, prelepo. Na večerici koja je bila fenomenalna. Znači, ona moja riba, mislila sam da će mi se njegova više dopasti, ali sam probala onaj kebab i iskreno moja riba je bila bolja 100 puta. Samo kad bi on mene slušao nekada i jeo ribu, umjesto mesišta, ali čovjek voli mesište da jede, neće on da jede ribu. Ne mogu mene riba uopšte da ne jede. Njemu daj pljeskavicu i on najsrećeniji na svetu. No nije tema što ovaj dečko voli da jede, nego je tema što mi sutra idemo, čovjek ima iznenađenje za mene, a ja nemam pojma o čemu se radi, ne znam ništa i ništa neće da mi kaže.
Samo znam da treba da to iznenađenje kreće u 12.35. U 12.35 i da treba da imamo tamo 45 minuta ranije. Ne znam ni gde idem, ni šta radimo, ni šta da obučem, ne znam ništa. Iznenađenje. Ali se ja jako radujem, ali nemam pojma što mi je spremio. Nema treba. A mislim da je nešto baš lepo. Inače, danas nam je mesečnica. A mislim da je nešto baš lepo. Mesečnica, godišnjica. Mesečnica, godišnjica, šta god, da. Pošto oni kao ne znaju. Ali da, tako da mislim da će ovdje da odjavimo vlog. Išli smo do marketa da kupimo neke gluposti, da kupimo vode i te neke stvari, što nam treba. I onda se vidimo sutra. Ljudi, napićemo se od sprajta, kisela vode. Od sprajta, kisela vode i kolazara. Da. Dobro jutro, dobar dan. Ja izgledam strašno. Dešava se to da ja nemam pojma gde idemo, da je gospodin nešto organizovao sa moje... Leve, ne, je li ovo leva, jeste, leve strane, gospođica Deja, koja zna o čemu se radi ovde, a samo ja ne znam o čemu se radi ovde. I sad će da mi stave na glavu maramu da ne bih znala gde me vode i gde ne bih znala. Mislim, kao da ja pa baš znam gde smo mi sad pošli, ali ajde. I slušalice. Da. Aha, da ne znam ništa. Da. Ovaj, samo znam da je nešto organizovo, s obzirom da je danas mesečnica, ali ne znam ništa drugo, tako da to vam je to. Ali šta misliš, evo ti pogledaj gde smo. Pa me zanima šta misliš. Dovao sam na bauštelo da ima da se radi. Da se ostane ovo. Ljubav, htjela si da pocrniš. Evo ti idealno vreme. Nemam pazi, nemam blage veze. Iskreno. Meni su rekli da je neki obilazak, ali nešto mi to smrdi. Jako mi to smrdi. Evo mi idem nešto za decu, znači tu me sigurno ne vode dobro. Nemam pojma, iskreno stvarno ne znam. Ti mi date neki hint nešto? Ne. Sinoć me smarali dok smo se vraćali iz centra, daj mi hint, ali rekao ja ne mogu da ti dam hint, jer ako je bilo šta otkrijem, otišlo sve. Da, ako ti damo bilo kakav hint, provalit ćeš. Dobro, ćete mi staviti to na oči? Da, ali ne moramo još, zato što stvarno ne možeš da provališ još. Mislim, a pošto ja inače baš u Dubaju mogu da provalim, ovaj, ja baš tako znam kad krenemo negdje, onda znam da provalim gde i šta. Dobro, mogu da ti kažem? Dobro. Ovo je stvar. Dobro. Koji nijedan srpski youtuber nije radio, makar da ja znam, nije ga odi gledam, ali nije. Sviđa mi se to, to mi se dobro. To znam da je neko skakanje, tipa nekog aviona ili tako nešto. Zaista. To si rekao to da ne bi volela, to ti nisam organizovala. Jer ću doživjeti anksiozni napad. Ovde, to ćemo da radimo za moj rođendan, ali ti ostane u avionu. Ja ću da ostanem gori da vas gledam kako skače. Gledaj ove budale što skaču. Da, ja ću da molim Boga da ostanete živi da vas gledam u dozgoju i u zonu. Vidiš, samo nekom se nije otvorio pa dobro. Samo da ti kažem, ovo što dobro se dešava danas, sem Verde da idemo posle, i ad hoc, sve smo planirali, koliko Marko? Pa od kako sam znao da dolazim. Da. A čekaj, ovo nije kraj danas, znači danas ima još nešto dodatno. Pa da. Ima. Svašta. Ali ja sam samo sad ovde i to pukom srećom, ali da vas uvedem. Da, ovo nije ni bio deo plana. Ovo nije bio deo plana, ali eto imaš VIP vozača. Ajde, ne mora još, ne može bez kontrola. Ulazimo u policijsku akademiju, sad će misliti ljude da sam je kidnapovala. Došla sam da se prijavim sama. Da, samo ne snime lokaciju. A ovde, gde mi je uvo? Gore mi je uvo na obrvi, tu mi je uvo. A stoji? Pa valjda, otkud znam. Stavi maramu preko. Daj mi, ja ću. Valjda, neće ti ispati. Joj, Bože, ne. Drži drugu. Ima namesti kosu, molim te, podijel se kod Marilyn Monroe. A kako mislite da ja znam kako ja izgledam trenutno? Ne može, ne izgledaš kritično. Da, ajde, skini maramu i apelje stavi zato što izgledaš stvarno kriminalno. Inače, nalazimo se u policijskoj akademiji Dubaja i mislim da će neko misliti da smo ih jedan pogled. Ne gledam, ne vredi. Nemoj ti ništa da gledaš. Ne gledam, fair sam, zatvorila sam oči. Jel, ovo je nastaj pomoć ću ima. E, sad je dobro, samo veže tako. Ok? Ajde, da. Ajde, izlazi. Čekaj, izvešćemo te ruže. Daj mi ruku. E? Jel me čuješ kad te pričam ili ne? Mhm, jako malo. Ja sam toliko srećna. Nemoj. Triput je menjala outfit jutros jer nije znala šta da obuče jer nema blage veze gde je vodimo. Češ da joj kažeš, pošto mora da se meri unutra i mora da potpiše. Pa sve znam, hoće sada. Pa, ajde stanemo ovamo. Ovdje gledam, da biti da možem počitati.
Ajde. Ajde, pozdrav. Ludilo pomislila, ovo nije mi palo na pamet, ali bukvalno mi nije palo na pamet da čovjek zakupio privatan let helikopter u Dubaju. Znači, poslednja stvar, ali vidi, poslednja stvar, prošlo mi je kroz glavu jahta, to mi je prošlo kroz glavu, to ne mogu da kažem, ali helikopter, u životu, ali mam, no, tiskam, no. Uhapsit će nas. Ništa, ljudi, ja sam slobodna. Da. Iskoristim. Za Valentine's. Za Valentine's. Zamirite. Sad, to je to. Pa ja vama držim sveću, ali da čekaj. Meni kaže, idemo u obilazak. Pritom ja, ako neko ne voli da obilazi gradove, to sam ja. Ja sam onaj tip koga to sve smara i ono, ja ako baš moram da je obilazak. Ja razmišljam da je to. Jebate, sigurno nema šanse da je da voli neki obilazak, zato što znam da bi poludala. A ovo mi nije palo ni u kuku. Thank you. Najluđem ludilom, hvala isu. Namaste. You are about to experience Dubai in a way you'll never forget. Bus helicopters H125. This is a 5-seater passenger helicopter with one seat in the front and front. Do not place your feet on the fire extinguisher, which is located beneath. They are the priority. So you are flying? Yes, I'm flying as well. Sve nosimo. Dobro su sve naočne, koje su tvoje? Naočne da su to. Evo je stiže tjeliš naš. To bi trebalo da je naš. Thank you. Samo ću vam reći da je ovo, pa, sigurno, možda najbolje, ali jedno od najboljih iskustva u mom životu. Toliko je lepo, toliko je dobar osjećaj kad ste gore. Sve se vidi, izgleda ludilo, tako da, što se mene tiče, realno gledano, skupo je i
Ja... Pa kad ti je dečko rezervisao privatan... Ne. I da sam, da me je pitao, rekla bi mu nemoj, jer je jako skupo za privatan, ali da je iskreno osjećaj ludilo, ludilo je. Tako da, što se mene tiče, ćao. Iskreno. Gospodine, vama? Meni bilo ekstra drago, mi da se tebi svidelo. Tebi? Meni je bilo divno, kao i svaki put. Samo što ne idem na posao. Ona ide na posao, a mi idemo na plažu, ili tako? Na koju plažu Vozimo idemo? Vozimo se u Verde, pošto si lepo obučena i skockana, da možda se slikaš kod kuće Laraba. Posle toga ideš kući da se spremiš za još jedno iznenađenje. I ima još dva iznenađenja. Dva iznenađenja ima? Kako ja znam, da. Ja sam znala samo za jedno danas. Ja sam znala samo da ovo postoji. Nisam znala da postoji još dva iznenađenja. Mi je rekao, Marko, sve za moju ženu. To imam napisano da je izjavio. Da, kad mi je rekla, druže, ti si lud. Ja ću iskreno kažem što sam rekao. Rekao, bolje uzmi ovo, desit će se, možda bude još jedno dvoje ljudi, svakako se ne vidi, nebitno, bolje joj kupi Dyson. I on kaže, ma, helikopter, privatno, sve najbolje za moju ženu. To onda vidite kakvog dečka imam, nek crknu od ljubomore, nek crknu dušmanita, imam samo da izjavim, a mi sada idemo, da ide na posao, mi idemo na plažu i onda ćemo vam se javiti sa plaže. E pa ljudi moji, mi smo došli na Verde Beach, pogledajte koliko je sve prelepo, stigla nam je hrana, smo promo, ovo su neki guacamole sa takosima i margarita obična. Ali ova plaža je bukvalno savršenstvo, ali savršenstvo. E, ljudi moji, ja da vam se malo snimim, pošto se nisam snimala dva dana kako treba. Spremamo se za večer, bili smo danas na plaži, videli ste na kojoj smo plaži bili, bilo nam je fenomenalno. Jako smo se lepo proveli, ali je sad vreme da se spremamo za večer, s obzirom da je moj dečko opet organizovao danas neko iznenađenje. Inače, pozdravim, možda čujete Caleta koji igra live, pošto ga gledamo sve vreme, jer naravno ga gledamo i ovde. Mi ćemo sad malo da se šminkamo, da se spremamo. Ja sam imala neke problemčiće, ali ajde, nećemo o tome. A inače, juče kad sam kupila ove Charlotte proizvode, dobila sam gomilu nekih testera, tako da ćemo da ih isprobamo. Prvo sam dobila Charlotte Cream Magic kremu. Sad ćemo da stavimo na lice da imamo kako će to da izgleda. Ja sam malo previše ovoga stavila. Ono glava mi je rešava krema. Realno gledano, to vam je kad, ako dođete u Dubaj, kad dođete u Dubaj jednom dodete, ne više od toga s obzirom da je plaža preskupa. Meni je nešto lice buknulo potpuno, tako da ne znam da li je ovo od aviona ili od čega, meni ume tako da bukne lice od aviona. Obrove smo završili, inače. Što se tiče cena avionskih karata, smeštaja i toga, to mi je zapravo, pošto vidim da ste me pitali na Instagramu, pa ajde da vam kažem, to mi je zapravo baš kakav ja utisak. Ja inače mešam ove dva pudera, ovo je Charlotte Tilbury Airbrush Flawless i sad ću staviti, mislim kupila sam ovaj ceo puder, ali već kad imam testar tamo to da iskoristim, ovo je samo nijansa 6, ovo je Charlotte Beautiful Skin Foundation, to je onaj manje jak. Mi smo platili, karte su bile koliko? Se sećaš? Karte su bile 1000 eura. Povratne. Što se tiče smeštaja, on je bio 800. Tako da vam je to zapravo najmanji trošak ovde, obično. Ali karte morate da gledate, mi smo išli Fly Dubai-em, karte morate da gledate bukvalno dan za danom, zato što smo mi gledali, ne znam, za jedan datum i to za jedan datum pre je bila tipa 400 evra skuplja karta i onda je tipa za dan posle je bila manja, tako da smo naravno uzeli ovo što je bilo manje, pritom ostavimo dan duže, što je bolje 100 puta opcija. Što se karate i smeštaja tiče, to nije toliko strašno. Što se ostalih stvari tiče, mi realno lupam da negde sednete na večeru, naručite, ne znam, dva glavna jela, možda neko predjelo, nargila, sokovi, otprilike vam izađe oko 100 eura po večeri. Eto, to su neke od informacija. Što se tiče ovih, da kažemo, malo boljih plaža, jake su im cene, ali iskreno, isplati se. S obzirom, pogotovo kad dođete na odmor i na to, realno isplati se. Svarno je, mislim, prelepo je. Ovako što se hrani i svega toga tiče, da, šta treba još da znate o Dubaju, ne, što se tipa alkohola i toga tiče, u tim hotelima i te kažemo tim lunch barovima i toga, tu imate alkohola. Što se tiče ovako u kupovini, tu moram da se raspitam još malo gde šta kako pa ću vam reći. Da li ima ili nema, naprimjer mi ovdje u supermarketu nismo nigde našli. Tipa ne znam, oni imaju vino, ali imaju vino bezalkoholno. Alkohol jeste skuplji ovdje, što je negde i razumljivo. Što se tiče shoppinga... Nismo još prošli to. To još nismo prošli. Ali evo malo što sam videla do sada, bukvalno samo nema ptičje mlijeko, mada mislim da i to ima. Kako lepo koža izgleda, ljudi.
kako? Znaš kako mi koža izgleda s ova dva pudera u miksu? Prosto ja moram da probam kako će meni to izgleda. Znaš kako mi izgleda lepo? Ma ja prosto malo ne znam kako će meni da izgleda. Pa dođi ljubavi da probaš slobodno. Danas na helikopteru mi je bilo fenomenalno. Ja sam jedan put u životu letela helikopterom. To je bilo u Novom Sadu rade, nešto sam tad sarađivala sa Cargo, mislim, i onda su, je bilo neka kao, neke devike su dobile vožnju, neki ljudi su dobili vožnju, mi smo išli kao s njima kao influenceri. Tad sam letela prvi put u helikopteru, ali ovo je bilo jako lepo iskustvo. Ja nisam imala pojma danas, mislim, kao što ste vidjeli da nisam imala pojma da će to da se desi, to je moj dragi organizovao, ali ako imate mogućnost i ako želite to da odete, idite, vidite jer je fenomenalno. Ne morate da idete ovo private što smo mi išli, ima i običan obilazak koji je mnogo normalnije je cene nego ovo. Mislim, ja da sam znala da će ovo da se dešava, rekla bi mu da se ne glupira, ali nisam znala, ali je stvarno bilo fenomenalno. Tako da današnji dan nam je toliko bio lep, da ne mogu da vam objasnim. Bukvalno, da njemu kažem kako mali Perica zamišlja odmor, to je bio današnji dan. A sad za večeras, jedino šta ja znam, da treba da se obučem jako elegantno i da se spremim dobro. Znači, treba da budem u fulu štikle, haljina, onako sve, što se kaže kako Bog zapoveda. Ostalo nemam pojma. Znam da mi je Deja rekla da mi je spremio još dva iznenađenja. Nemam pojma koja su to dva iznenađenja. Mislim, jel, zato i jesu iznenađenja. Ću se obaveštavati, idem da se spremim, pa ćete me vidjeti kako je gotovo. E pa ljudi, ja da vam se javim sređena, jel se vidim? Ja da vam se javim sređena. Stigli smo u Selavina večeru, inače nisam znala. Što su meni rekli i on i Deja da nisu mogli da nađu sto. Nešto počeli da mi muljaju. Te Deja VIP gost, pa onda te nema stola, nešto meni to nije bilo jasno. I ovo mi je iznenađenje i mnogo je lepo i baš mi se dopada. Zeli smo ovdje na piće dok mu se mjesto ne oslobodi, i tamo idemo na večeru, ali ljudi pogled, ljudi sve, bukvalno. Tako da danas, baš vidivan dan, ručali smo vino i baš je hrana. Predivno. Imam najboljeg dečka na svijetu, to imam čak. Šta? Ajde, srećo, srećno ti, pa da ne kažem koliko me već trpiš. Stiglo nam je predjelo, šta je ovo? Koreanska rebarca. Evo šta radim. Izvolite. Izvolite. Koliko beše imam? Ne znam, nisam brojala. Nešto i nešto, ja mislim da imam. Ojo, kako baš pekirci. Znači, spustim bolje tamo možda ili... Gledaj, gledaj, gledaj. Gdje hoće da ti postim samo? Pa nemoj da plaću, pa nisam ti zbog to. Ajde, stelima. Nemoj da plaću. I ovdje ću morati da vam ispričam ja voiceover i da vam stavim muziku, s obzirom da iza piče muzika koju copyright, ovdje sam imala problem s tim, ne želim da imam ponovo. Četvrti iznenađenje mi je bilo da mi je na kraju večer i stigao kolačnik koji mi je pisao Ružo, volim te, napisali su Dubai. Ja sam ga samo pogledala i pitala, a kad ste vi ovo sve stigli da smislite? I to mi Deja u pozadini, kaže Marko, imali smo dve nedelje i sve smo smislili. Ja sam ovdje već bila kao, šta je sljedeće? Mislim, sad ću se našaliti, sljedeći prsten da mi izvadi, šta je sljedeće? Kao što vidite, i ovdje nešto objašnjam, ne znam i ja više što objašnjam, ali sam iskreno vam kažem šokirana. I onda je došao Vuk, koji je inače naš, koji je nama bio konobar cijele večer i koji je dobar drug sa Dejom, i doneo nam njegove čuvene šotove, tako da smo morali malo da zalijemo cijelo ovo večer, je stvarno bilo prelepo. A naravno, šotovi se ne odbijaju, tako da ovdje živjeli i za nas i za naše prijatelje, a u sljedećem vlogu ćete vidjeti tek svašta. Idemo na Viki Miljković. Gospodine, je li ovo zlatni trenutak kada ćeš ti zvanično da pređeš na iPhone? Ali mi smo došli u Meotropolis.